Za sve mališane je veoma važno da budu fizički aktivni. Smernice naših nacionalnih institucija preporučuju 1 sat aktivnosti dnevno. Bitna stavka, bitna karika pri pravilnom sportu je pravilna ishrana sportista, što je mnogo bitno za i za običan život, znači za normalan život, a posebno za bavljenje sportom. Sve dok postoji u organizmu ugljeni hidrati, oni se troše kao gorivo za energiju. Kada se oni potroše, ukoliko to dođe, a mislim da to nije dobro tako da dođe za organizam, onda se ponovno počinje da se troše proteini. Proteini su gradivne materije, znači izgrađeni su mišići, razni enzimi, hormoni i zid ćelijskih membrana. I oni su deo koji se uključuje na kraju također za stvaranje energije prilikom bavljenja sporta. Savet je posle ustajanja 1 sat ne doručkovati ništa. Može da se popije džus, ono što sam rekao malo pre, znači neki citrus i neka mineralna voda, jedna čaša, i doručkovati laki doručak 1-2 sata pre početka treninga. Ranije je bio kompjuter, pa nepravilno sjedenje za stolicom, ne naslanjaju se, onda se povijaju prema napred. Sada leže u krevetu, pošto su im... Telefoni dostupni. Android, tako je, telefoni su im dostupni. I onda ja svakom roditelju kažem da ja kad sam bio mali, mene su jurili da se vratim u kuću. Nisu nam davali da budemo na ulici toliko, a sada moramo da obrnemo priču. Sada treba decu juriti napolje, naravno u kontrolisanim uslovima. Oni su malo pacijenti koji su... traže brzo oporavak, kvalitetno lečenje, jer gube u kondiciji, gube mesto u timu ako su u kolektivnom sportu i onda se teže vraćaju. I zato im oporavak teško pada.